Srećem što je tu. Dođi ovo. Srećem što je kući. Evo nas, evo, ladno, alo, boga mi. Koji hit. Gdje si, dođi ovo. Pazi, ne budeš, ne. Dođi ovo roka, evo kada je. Moram da jedem, ajde. A znam, evo ja hranu kup. A gdje je kuća? Ne znam ti pokažem, dođi ovo. Viš da nema. Aj pada mrak je vidi. Tu je kuća, tu stavi ove. Evo ovdje. Evo ti. A ulazi, brzo moramo jedem, aj. Aj čao. Ne, sjebo sam. Au, kako dobro. Čekaj, ja ću ostaviti sve ovo. Stavi odmah ovaj u onu furnace, da se peče, ajde. Ajde, ja si peče ajno, prvo da jedem, brate. Vi kakav sam? Ajde, ide da sjedi. Imam 21 euro, ono, brate. Evo moj, imam 57 euro na ovo. 57 euro imam. Uje, Boga mi. koji hit mi bogati. Šta jedemo, šta je ovo? Znaš šta je ovo? Govor. Čega rekao? Nije, ali evo to ti puni pera srca. Ja ne znam, imamo našu pećini. Znam to ono što svetljeno govor. Imaš u pećini i najdete. Baš hit. No da, pa sjeći se prije, nisi mogo ništa da jedeš u pećini. To samo, znaš ono, možeš imaš u dosku. Podrovka za škripi, vrat. Kačem na plafonu. Znaš da sad imaš i ono kao, napraviš pećnicu koja brže peče hleb i ono, znaš. Da, znam. Koja brže peče drugu hranu. To je baš hit. Što napravim još jedan moment. To je Anđela rekla, brate. Ne, čekaj, ovo da kup. Evo, funes još jedan napravljen. Čekaj, dođi to ovdje. Napravi ti ono od Irona. Evo ti brfla. Pa kap. Ništa si uzim. Kako da zem? Evo ti. Samo stavim u trogo. Kad strogo evo ti stavim u glavić. Eto. Kako da otvorim jebno? Rangunik. Kako? To je to. Preknem. Hoću ja tebi napraviti. Tu ne staviš ništa ovdje, brate. Stavi Iron. Sveća. Stavi. Jedan majko. Kako ti je koji lud, boga mi dobro previše. 57 Iron smo za. Što bacam? Čo? To je to. Opet sam GG. Jel ti praviš oklop, da napravim ja? Ali ti, ja? Ček sam, ja ću napravim. Aj. Evo baki. Izvoli. To. Evo sad. Stavi ga na sebe, ne? Čekaj. Antolnice. Antolnice lagane.
Napravim čizmice. Kako se... Evo čizmice. Što si bacio? Kako da stanem, bre? Na trogao? To... A nećem, bre. Oće bre, jebuk. Trogao ti odvi. Pa A znam, možeš da izabereš njega, kapiraš? Da izabereš, idi pored toga. I trogao. Znači, Daj. Gle. ne. U trogao ti ovo ovdje, viš. Da. Gdje sad? Evo, uzmeš to na trogao. I odeš klikneš na to na trogao. Ja kliknu ništa. Pa nisi ti lepo klik. Jesam. Nisi, stvarno nisi. Mogu i opet da možeš. To kažem. Gle sad imamo iza... Moram rasporediti ko će, znaš. Ko će rasporediti? Evo ti. Alo, full smajran. To... Evo. Ti, Da. ti si uzeo. A jedan čekaj. Evo ti. Gaći, vidi gaći u sliku. Ništa, jedan. To. GG. A uzmemo aero, napravimo ovaj mačku. Kako dobro je bio. Iz kladionice kao vode, već. Mhm. No, sjedan. Šta ćemo sad? Da vratimo ovo. Šta nam ne treba? Nemoj me lokatiš. Naravno mi trošiš. Rokač. Lapis lazuli mi ne treba. Oska mi ne treba. Puna mi ne treba. Ovo mi ne treba. Posanac. Što ga rokaš? Ne mi to šarno, pusti ga. O, ubit će mi jevi. Šta će tu biti sa mladom, bre? Evo kje. Pomozi mi jevi. Dek je. Pomozi. Ne mogu se okrećem, jebote, lik lagano me roka. Evo majku, zaletiš se, njevi ga drži. Da ti jači udarac. Imaš krevet? Ček samo. Nemam. Doći nam sanje i ubit ćemo. Nema li krevet? Ček samo. Ajde, šta ćemo sad? Ostaje moj Daurite. I... Koji je to? Clay ovaj. Spider A. Ej. Spiderovo oko. Zidarica. Watch out. And his name is John Cena. Vidi je li gradi, čar. Tis čar. Look out. Broj. Vidi ovaj dole. Jebate, je li dobro? I dobar, ne? Hoće se udari. Oći, beži bre. Kako si benji? Evo. Na X. A na shift se spušta, shift ti je R3. R3 ti je ono kad ga stisneš, znaš? No. Kad čučneš. Ne znam kako se čuš. O jebote pok. A, Viš, a nego to je.
I to radi aktivno se, i ako to radiš, jesi isprazio inventory, brate? Da. A da. Ajde uzmi i iskopi pesak malo. Ajde iskopi pesak da napravimo ovo sranje. Što da praviš onaj, kako se stak? A da, brate. Kako ga šišam. Šiš. Ko te šiša, Aleksandar? Rade bre. Bartol šiša rade bre. Da. Biži. Što mu udaraš? Di, ovaj mu udara. Paulica. Ko te ovdje udara? Ne mogu. On ne mogu da ga pogodi. Jer... Brate, Znam. oj jebe ti pa. Znaš kako se čuči, brate, nemoj to reći. Ovdje mi oklop reći. Pa znam go. Koliko ti dovoljno peska? Je ti dovoljno 15? No daj. Daj šta daš. Daj šta daš, ako Boga znaš. Daj ti šta dati, ako Boga znati. Ko ti je? Ja, Znači ta pesma je. Evo, dovoljno ti 30, ko ti je dao? Pa ko ti? Pa koga je? Kokić. Koga je? Shit building. Dum sina, dum tururu. Što me rokaš, bebe? Evo ti pesak, stani ti ga baci. Kako se baca? Kako se baca? Na krug. Krug, evo. Nije. Ali zaberi ga tu na krugu, znaš, ne možeš da uložiš inventory. Ajde, idi. Jebote, Boga. Čekaj, nemoj Boga. Ne, bacio se tamo. Kako ga vrati? Ništa, ajde, idem ja to, ti to smisliš, brate. Koji iz kameri, evo, sad krug samo, a? Da. A ovo, to ja, vaćemo ljubavno baš pizdi. Koji gleda, i čuješ? Pa idi, brate, što mi ga baciš, idi tamo Izvoli, ajde. zapali ga. Hvala ga civna. Izvoli. Izvoli ga. Zapali ga, daj. Izvoli ga, evo, kidam pod. Aj, kide ovo. Evo, idi skidao sam ti pod. Opet sam GG. Znaš? Ko bi rekao da snijemo 40 minuta? No seri. Da jebote. Je moguće ovo, alo? 40 minuta, vidi. What the fuck, to je mnogo. Koji prank, brate? Alo, si vidio? Da. Kako je moguće to? Aha. Je moguće. Brate, preživljanje, vidjeli ste se, brate. Za 40 minuta Iron Cell, brate, folare. Bukvalno, objasnili smo neke stvari, znaš? Znaš. Smiri, brate. Smirela. Što me... Joj, nisi mi ti. Spide. Ajde, ajde, uš. Spider-Man, Spider-Man. Priko što se penje, voli me. A gdje je nešto? Jumpscare. Jump scare, GG. Ništa, brate. Samo mi treba, stavi da se peče. Šta? Pjesak je, brate. Nisu. Ne jebem ti maj. Jesi dao sam tebi? Stavi ga. Jo, razvalili smo Iron, bukvalno, brate. Bukvalno je, evo. Napravili smo oklop i još imamo Iron. Još 45 Iron imamo. To je opasno. I to završeni koliko. GG. Završni radovi u toku. Ali šta je najče što još imamo, brate? Imamo za krevet. Ćemo neko napraviti krevet. Evo ga, jedan krevet.
Ne stik bre, krevet. Evo ga krevet, ono stikne. Hoće stik. Hoće da je jedem stickom. Sa stickom, brate. Evo ga. Stikne. Evo ovdje, na zemlji spavaš, bako. Evo ti. Jesi napravio još jedan? A ne, više za još jedan, možda moram nađem u kravu. Najveće. Kravu rog. Kravu roka, daj, ne, a ono nađem ovdje u zivicu da mi izvijem kući. Moram jedan moj flash. Ja sam poznat po jedanju flash. Ja sam Koji je to prijevod flash? Kao Brzina. buđ, šta je to? Flash, Ne, ne, rotten piše flash, flash. rotten flash. Ti. Rotten flash, kako to? A, Buđe. buđao meso, bre. To je, buđa. Buđa levac, Ili buđavo ili pokvareno, brate. Pokvareno, brate. Buđa levac. Ajme mene joj, buđav ljebac, Buđav buđav ljebac. Čik pogodišta ima za večeru, buđav Hit song. ljebac. Da, Šta ćemo sad? ljebac, Ja ću malo- njam, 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 ajmo ovo da pročitamo. Ajme Ajde, ja ću mene napravim ovo. joj, ajme mene Sekir. joj, buđav ljebac, buđav Čekaj bre, pa gdje se ulazi? Tin pogori džemata ima za večer, buđav ljebac. Buđav ljebac, njam, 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 njam. Čik pogodišta imam za večeru, buđav ljebac, buđav ljebac. Ajme mene joj. A ima ono kao još stavim džema, a nema džema. Hoće džema, nema džem, najjače, najjače. Čik pogodišta imam za večeru, buđav ljebac, buđav ljebac. Da. Ja napravio sam sekiricu. Čik pogodišta ima za večeru. Kako ide Ivanova pesma? Ne znam mnogo je pesma na tih bolesti. Boga mi. Što bi znao, Pa ne To znam. je dobro pitanje. To je dobro pitanje. Da, No, pa treba verujem. Što bi znao? Napio sam. Mnogo dobro sečem drva, znaš. Pa rešio, brat. Rešio si, ja. Rešio si ga, rešio. Čik pogodišta. Moramo napravimo neku kuću na krovu. Daj neku pesmu, brate. Da lagano zapravo. Opa, Gangnam Style. Cigan, cigan. Opa, Gangnam Style. Ajde, beži Pum tamo. puraru, pum puru, pum puraru, pum puraru. What the fucking straight pum man? Hit. Tako ne ide dobro. Tu više noći, tu više. Evo ti ga. Nemoj mi ga. Ne znam, malo da upanem u pečinu. Da, za malo da mu upadne. Dobro, srokao sam ovo, ova kuća ti je šitara, Ovo. al dobro. Nemoj se pališ. Ne, ja se ne palim, nego se ti ljutiš. Riješi. Šalim se. Dobar ti je. Evo pak. Makat ću, evo. To je hit. Napravi će nam krevet spat. Znaš, Hm? nam stoji onako je krevet, ja ispod ovog krevet spat. Da. Eto. Možeš koji dizajn je kući. GG. Evo, ja sam narokao preko 60 ovih drva. No, brate. Ti sam koliko sam ja, 3.
Bacam ruže, može. Bacam ruže. Opa, No imam bi ja toga sranja, znaš koliko ima? What the fuck is that, punim te, napunio sam. Napunije mi ga. Koji hit. Ne mogu ga uzeti ništa. Napunije bar to. Ne, treba mi rane opet. Ima rane u čestu. Ima rane. Rane. Kurac ima rane, veterana se ne pojede kad je napravim. Sad sam ga vidio. Da ti pojedem jabuku. Ne volim, šta si. Imaš brate napravimo od nje, znaš. Ovo, Šta, golem jabuka. gole jabuke. Ima ovaj neki glow, neki barrier. Buca. Da ga sputim gledac. Kako ga vratim uvijek, nema da sjedi. Malo mi je noć, brate. Kad pripade je. Aj, spavaj ti. Pa kako ne mogu spavati, brate, vi leđamo oko i... Šta je? Koji? Aj, beži. Šta i beži? Beži. Beži, ima dođe neki debili. Ovaj Creeper dođe i sve ti razvali i opet... Beži mi u kurac, ja I idem. onda tuguješ, što ti pričam? O tome ti kažem. O tome ti pričam. Dobro si. Hvala. Dobro si to poročio. Sam si. Ja. Ja, boga mi. Bol, imaš bol. Rokaš bol. U boga. Ne. Gladan sam, brate. Izgleda. Pa majmune, što nisi jeo? Uzmite. Brzo jedi, umrećeš. Ne, jedi. Pojedi jedan sam. Moj, bre. Jedi. To je to, sad ga ispruži. Jesi ispružio? Jesi. Daj meni jedan taj. Evo ti ga. Možda da daš mi brate kad sam pojeo se, evo ti. Koji hit, to je to. Sad, pođeš To- jedan, GG. Poješ jedan to dobio 3, to. To je, evo, tad sam se najao. Ajde slika jedan. Hm? Možeš slika jedan. Evo, daj, ček, staneš Okreni ovako. kameru. Ček. Kako čučiš? A da, ovako. Ajde, slika jedan. Čekaj. GG. Samo sekund. Bukvalno da uradim ovo. Ajde. Screenshot. Sranje, nemaš... Majde, brate, evo keš. I to ne može. Kaki debili je, evo ti. Moraš da šeruješ, valjda ne možeš. Mora screenshot, brate, pa uradio sam zamjerom. Ajde. Čekaj. Što znam je tako? Screenshot. Možeš. Pa jebem li ti... Evo sejvojene, vidiš gore lijevo. Aha, screenshot si jebem, okej. Hoćemo još jednu, čekaj. Kako si stavio ti tu, brate? Hm? Aha, evo ga. To. Šta? Od crafting table-a tamo, vidi. I tu, ja ću ovdje. Ajde. Screenshot. Sve to. Sejvojene. Znači. Bacio sam. Dobro. GG, a? GG. Pa ćemo li sad? A? Ajde, brate, pa ja moram napraviti čest. Šta praviš? Čest. Da, moram biti čest, evo, sada smo se napunili za sat vremena. Što bacanja, kako si... Dobro. Ja ću napraviti čest, čekaj. Kuda ću ja napraviti? Hvala ti. Baš ti hvala na tome. Jo. Jadan, puni ga. Čekaj. Sad ćemo ti lago. Crko, brate. Šta je crp? Eto. Aha, samo ga napravim ovo. Dobro. Onda napravi... Šta mi treba biti? Šta se treba? A da, Ali ne čest, brate. A? Kako se pravi čest? Čest. A brate, znam kako se pravi čest mrtvi, ali evo ga. Napravi sam. A ne veze, evo ga. Mi nam dođu oni fantomi, znaš. Da. Spavali, brate. Meni najbolje došli, ali prkaci, brate, nisu ništa napravili.
Nego ti udaraš? Ne. Udaraš. Gledaj, ovdje ću dobaciti ovo sranje, ovo drveće, kapiraš, ovo nam je za drveće ovo. Da. Stani. Ja proširio malo bazu. Pa proširiti slobodno. Znači ovako snimam ovdje. Evo, Ovo nam drveće, svako drveće koje nam treba doći. A ovdje, ovo ne mogu 3-4 drvati koje. Ovdje. Ovdje, brate, ne znam, glupost je. Buđa gleba. Što? Da. Zvuk koji peće. Korb zvuk. Ono zvuk. Evo, proširio sam ti ga. Šta radiš? Nastavljaš, dobro. Čekaj ti ga stavim. Ništa trenimo. Da stavim malo. Jo, pala mi noć i jadno. Ove neke rukavčine da stavim. Koket. Ne, daj mi to da. Imaš li nešto vune? Hm? Imaš vunu? Ne. Vidi ga. Ne, vidi ti ga. Ti ga treba, ne treba. Ne znam. Ma taj brate pa u zvizan glavu ovo brate. Širio.